Koliko grama urmi i suvih šljiva sme dnevno da se unese s obzirom da sadrže visok nivo šećera i da li je šećer iz istih isto opasan kao i beli šećer? Možeš, prijatelju, da jedeš koliko hoćeš, ne možeš da se predeš. Da se predozira. Ne možeš se predoziraš, jer će, organizam će sam da ti kaže da se zasitio, tako da to ne možeš da pojedeš puno zdrave hrane, znači, ali jedi u okviru obroka. Znači, evo si za doručak, nemoj da jedeš 5 sati doručka. Za doručak jedi, ako možda pojedeš, ali ne možeš samo za urme. Moraš da jedeš sa urmem i neke orahe, lešnike, razumeš, jer urme su jako slatke pa će brzo da te zasiti. Ali ne možeš da se najedeš od urmi, tako da je bilo dobro da i neke semenke jedeš sa urmama.